10 žele da ga ubijem, a zamisli koliko on potrošio metkove, ono 160. Zašto nemaš ruke, alo, deda? Zamisli ko si ti ako te deda rokne, bre, idi bre, treniraj malo više. Imaš pancir, skinuo sam ti ga, jebemo i te usta. Au, čekaj, nisi mi skinuo, pola si mi skinuo. E, ovaj pištolj je zakon, znači ne možeš da pogodiš s njim ništa, ovaj pištolj, kurcu ne valja. Nije, nego ti nemaš ruke. A dobro, ne znam, ko nema ruke sad, ja ili ti? Ja ili ti? Uzmem čumaru pod ruku, izbacim iz helija. Pa puši mi ti jaja, znaš. Hoćeš da ga vučem ja? Aj, uvati me, nemoj da trčiš ako je. Aj na ferku ako imaš muda. Muda. A, vidi, o, pa su 15 metara, bravo kume. Ajde bre. Ajde, sad ću se zaglaviš. Korumpirani keru! Šta? Korumpirani keru, korumpirani keru. Ma nisam korumpiran, viš da te privadim. Ma ne bre. Što si me vezao, jebe mu i te usta mutava? Hoćeš da mu skine masku? Šta? Imam sad da mu skinemo masku. Može. A? Može, čekaj unutra da ga bacimo. Može samo da mi skineš gaći da mi ga popušiš. Evo. Budi malo kulturan. A gde ja bude kulturan, nema on. Ma ja sam pre kriminalac ovog grada. Bolji sam od matke tamo glute, kidere. Juuu, ćemo skine masku, a? Skinimo, držim. A nemoj ga popuštati sam. Ne popušta. E, šakale, karaću te ko matke tamo glute u stane. Služi šta priča, bre, slušaj ga šta priča. Stani bre, smiri se, bre, ti skine masku, bre. Ovo je već za doživotnu. Slušaj šta priča. Vučem masku. Uzimam džumar i pasoš. Pa ne možeš, pusti ga prvo. Mogu s jednom rukom, nego... Kaži ti meni, hoćeš ti da ga držiš, da ga ja odradim. Ajde, uzmi ga. Popuštam džumaricu. Uzimam ga po mišku. Slobodno mi ti napiši kaznu, broška ću platiti, nikad. Za to ima kazna. Đorđe, ops, samo da provjerim ko je. Au Đorđe, au Đoko, Đoko. Oj Đoko, Đoko, ljubim te u oko. Ima jednu jedinu kaznu od nekog Tenka Fedorovića. Tenk Fedorović mu pisao jednu... A šakale, što si me uhapsio, jebe mu i te usta? Što si mu uhapsio? Čekaj, imaš ti neku drugu reč osim jebe mu i te usta? Da, da, našto? Našto me bez razloga, došao sam u FIP, bez razloga i on me uhapsio, ništa mu nisam uradio. Ovako si rekao, kerovi i tako dalje i tako dalje, jel tako bilo? A ti čuješ kroz, ti on čuje kroz zidove, on super. Slušaj šta priča, nisam bio kroz zidu, joj stoje sam pored, bre. Da, on Superman, on batale ti. Te, ajde mi opet reci kako se ja zovem. Molim? Kako se ja zovem? Ti si šakal magluta. Slušaj, šta priča. Slušaj, kada izađem, vidi, karat ću te ko matke ta maglutu u stare dane. Hoću, naću ga. Naću ga, evo. Evo sad ću, za 2.20. Napiši mi kaznu, neću nikad platiti, da znaš. Kolege! Pišemo za 2.26 sekunde. Evo, ti. Dobit ćeš raket po glavi ako ne pustiš. 60 meseci i 15.000. Alo, ti. Ti slušaj, ti iz vlade, ti ćeš me pustiti kad oni odu da ne bi bilo... Aha, pustit ću zanicu. Aha, sigurno ću te pustiti. Ću te pustiti u stanicu jedino. Je se slažete vi? Naravno, ako se bude ovako ponašati, slobodno ga vi u samnicu kasnije.
Ej, ne budi si neurazan, Joko. E, ozmi ga pod ruku još, da ga pretražim. Hoćeš, možete da se smiriš, bej, da te presvuče čovjek. Ajde ga pretraži, ja ću držim. Alo, ej, alo, ej, ej, ko si ti da me, ti sa smrdljivim rukavima da me... Imam rukavice, ne bi te bez rukavica dirao. Ne čujem te. A ili ja pričam svoj vremena, ne čujem se. Samo ga pretraži, držim ga. Kolege, da ga stavim odmah u samicu. To si me pret... Stani, stani. Šta ima kod sebe? Čekaj, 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 nisam ga pretražio. Budi miran, budi miran. Pretražuje. Ma, hapši ovoga, ovo še... Ma, nećemo ga u samicu, neka ga ovdje. Osim ako ne pravi problem drugim zatvornicima. Ima ovaj, ima i droge neke, da zaplanim sve i oružje neko ili... Da, da zaplenimo sve to, sve mu to uzmem. Pretražuje. Čio? Lo, u mojim očima šeće... Zaplenio sam sve, gospodine. Eto, gospodine, pomoći ću vam, naći ću neki 6XL odelo da vam presvučem. Evo, izvolite i uživajte. Hvala vam. Gde ćeš, mama? Neću nigde, neću nigde, šta se palite odmah. Da li stajemo odmah u samicu? Pa ako vam pravi problem. Evo, već vam pravi problem. Mama! Ja ću. Poslaću ti mačketinu na te. Idem u ćeliju, E, Kevine, a šta ćeš ti ovdje, Kevine? U ćeliju idem, malo, dobro. Šta ćeš ovdje, Kevine? Otvori mi ćeliju. Otvori ćeliju, Kevine!